Opština Mladenovac je tokom posljednjih nekoliko godina uradila 9 objekata mesnih zajednica na svojoj teritoriji, zašto je utrošeno 30 miliona dinara. Zamenik gradonačelnika Goran Vesić je tokom razgovora sa stanovnicima Šepšina istakao da je ovo poljoprivredni kraj, te da grad Beograd svake godine obezbeđuje subvencije za poljoprivrednike koji su nezavisni od republičkih. Mi smo recimo samo prošle godine 200 miliona, 50 miliona tih podsticaja otišlo, znači četvrtina otišla u Mladenovac, jer ovo jeste poljoprivredni kraj i ti poljoprivrednici to zaslužuju. A ove godine smo povećali izdvajanje za poljoprivredu i nastavićemo to da radimo narednih godina. I imalo je tu različitih drugih pitanja od toga kako da se organizuju zadrugu, što oni moraju sami da urade. Naravno, pomoći ćemo sve što možemo. Tako da, kad razgovarate sa ljudima, vidite da kroz razgovor i kroz zajednički rad možemo da rešimo mnogo problema. Najveći problem meštana ovog naselja je vodosnabdevanje, a to pitanje se u Beogradu rešava sistemski. Konačno rešenje tog problema dogodit će se kada Šepšin bude priključen na regionalni vodovod Makiš-Mladenovac koji se gradi i koji će obezbediti stabilno vodosnabdevanje, istakao je Vesić. Ono što sam im danas rekao, to je da smo mi podneli zahtev da se regionalni vodovod proglaši nacionalnim projektom, što će nam omogućiti da mnogo brže rešavamo imovinsko-pravne odnose, da će za nekoliko dana, već sutra, biti raspisan tender za odvojke iz regionalnog vodovoda prema Grockoj i prema Vrčinu, kao i za 5 km novog magistralnog vodovoda, kao i za odvojke prema Pudarcima i Unčarima, da ćemo, to je peta faza, ćemo u 6. i 7. fazi uraditi odvojke za Sopot i da ćemo posle toga uraditi rezervoar u Rajkovcu, tako da oni u naredne 3 godine mogu da očekuju da budu priključeni na stabilno vodosnabdevanje iz grada Beograda. Direkcija za građevinsko zemljište i izgradnju Beograda će sledeće nedelje raspisati tender za projektovanje novog bunara, jer se stari urušio i zbog geoloških razloga nije moguće nastaviti radove. Tu će biti prečistač vode, tako da će građani u svakom slučaju imati bolje vodosnabdevanje, zaključio je Vesić.